večer Strumica! Klub Avatar, da li možemo malo se svetlo da ga pojačate, samo da stiknem jedno selfie i povtorno izgasimo. Ova selfie je budima krene na Instagram da znaju. Da li ih je pene večer da si ga zajedno? Evo, ja se uključim video da snimam, a vi je kepete. Ajde сега да ве слушам. Sve što sada da sam srećen, sam mirna duša i ništa poveke. Što meni? Nemoj da me čekaš, ne samo prazne sobe, kada si ti, kaži mi. Život oče, gde me staviš unutre sretna, treba se koga zaneja, a bez njega život nema. Život oče,